Nikola, Niđo, vidi, odi mi gledaj. Bravo. Ništa šta ti radiš. Niđo, šta je ovo, sine? Vidi, samo da vidiš. Šta radi taj mali žab? Vidi, cico, vidi. Vidio? Šta radi? Petri! Baš njega briga. Jel dobro? Aha, dobro su meni na neku temperaturu, kako mi je vakcina. Nema. Dobro. Evo da mali, sve koliko vrišti. Joj, što mu radi Igor? Sačuvaj Bože. Sačuvaj. Dobro, ako da vidim samo šta radite i tako, Isus.